tebe. To mi divno, ovakve kikove, ja ne mogu kikove. Sam se rekla da možeš to više posuditi za sva vremena. Smiri se. Znam, jedan je posao to, ali smiri se, molim, smiri se. Kurva raspala droljetina njena. Čuješ da te vidim ovdje. Izlazi napolje. Nemoj molim. Izlazi napolje, čuješ da te vidim. Izgubila sam posao. Hajde još samo. Šta je to? Ne, zašto? Zajedno treba ti nešto da. شحال تكون الجميلة أرواح الليلة أرواح الليلة القصر وفي نار سميرة سميرة شحال من مرة وصيتك يا غزالي شحال من مرة تمنيتك في بالي يا غزالي دينا في بالي يا سميرة Kakav je ovo smrad? Neki jeftin alkohol. Bio je u kafani. Šta je to? Šta je pio? To je rakija. Bio je u kafani, još je pio rakiju. Kalja prezime. Kod nas u familiju još niko nije pio rakiju. Sine, šta ti se dešava? Mi smo uvijek živjeli na visokoj nozi. Smo već kod nogu, zaspao bubanj. Šta ti se dešava? Ustaj! Ustaj! Sine, šta ti se desilo? Ustani, ustaj! Šta si radio? S kim? Gde? Šta? Kako? Kako, sine? Budi se! Budi se! Ustaj! Ako ne ustaneš sad i ne objasniš mi sve, zvaću Rijeda, saznaću. Ne zvat nikog. Nisu reći ni gdje sam bio, ni s kim sam bio, ni šta sam radio. Ne interesuje. Ja sam ti majka, kako tako možeš? Opuštaj. Sada da ću partner mi tražiti. Odušli to, ja mogu dobro sam bila. Kako da ti pare danas će sigurno tražiti. Pomozi mi Allah, molim te, Mustafa, Allah i svi sveci. Svi sveci, molim vas, Muhammede, pomozite mi. Kako da vratim pare s njima, već mi kurad betina, samo su je pare važne. On mi je dao, gdje sam ostavila? Gdje sam ostavila, to sam mi dao, gdje sam ostavila? Gdje mi je ta Hanina? Gdje mi je ta Hanina? Gdje sam ostavila te pare što mi je dao? Nisam sigurna negdje.
sam ih ovdje ne postavila? Gdje sam ih ostavila? Evo ovdje. Oj, Muhammed, pomozi mi, gdje sam ih ostavila? Joj, ubit će me Azra, joj, Muhammed. Joj. Hvala ti, Allahuma, zbog mi sam sve što pustila, hvala ti, Bože. Joj, ovdje nema šta nema, ko zna gdje su mi. Gdje ste? To je jedino što sam sinoć dobila, jedino i sad ih izgubila. Joj, nema, ne vredi ovdje. Joj, Azra, gdje sam te srela, gdje smo sedele zajedno u klupi, kako, joj, bar ne bi od tebe pari uzmala, ne bi sad bila dužna, ne bi sad svoje živce kidala. Joj, šta ću ako mi u kuću dođu, joj, šta ću, joj. Razmišljaj, Samira, razmišljaj. Irfan mi je dao papir iz mojeg telefona da me nazovi. Gdje sam ostavila taj papirić? Znam, sad ću ga naći. Gdje sam ostavila taj papirić? Gdje? Sad ću da me muči mi pomoći. Allah ga je poslao sam. Isključili su mi račun, možeš misliti da nisam platila račun 3 mjeseca, kao da je to ne znam šta platit ću kad budem pozajmila. Joj, šta sad radim? Kako sad da ga nazovem, kako da ga dobijem, kako, Bože. Allah, pomozi mi, Allah, ti si uvijek bio uz mene od moje prve godine života. Za cijelog mog života nikog ne imam, ni roditelj, ni mamu, ni tatu, samo onog prokletnika dedu koji me zlostavljao ceo život, ko zna gde je on sada, ubio ga grom. Šta da radim? Jedino na svijetu mi je ostana Fuksetina Roksanda. Znam, ona će mi dati za poruku. Ako mi ne da za poruku, najbolje žestoko. Samira Mama bek Zašto se ti ne javljaš? Nemoj ti meni kafana kod Roksande. Ja sam vlasnica Roksanda. Danas ne dolazim na posao, imam pametnije posla. Obrati mi se samo ako Irfan dođe. Dobar dan. Dobar dan. Jesi li ti ona Roksanda što drži kafančugu? Da, ja sam. To je kafana najpoznatija u Turskoj. Je li moj sin sinoć proveo noć tamo? A ko je vaš sin? Irfan Furio. Irfan. Izvolite, uđite. Ne bih da se zadržavam, ispričajte mi sve što znate. S kim je bio, šta je radio? Vaš sin bio je sa nekim bradatim čovjekom koji je nosio šešir i cijelu noć nije gledao u mene, nego u jednu. Pa sam daj mi za poruku. Treba mi za poruku. Pođi napoj, ne više te vidim! Sičem sono. Što sam te sičem da mi za poruku? Svinjom jedna! Pomeri se! Samira, platit ćeš mi za ovo? Kako se ovo sklapa? Joj, kako se ovo sklapa? Kako broj biše? Šta sada stisnem? Šta je ovo?
Molim, mama. Kakva draga majčica, gde Samira? Molim. Moj dragi slatki sinčić jedini. To znači da je ona gospođa njegova mama. Samira, kako se... I Bogu i Ocu i Svecima sam dužna, sad kad me u zatvor strpaju, šta ću onda? Šta ću sada? Šta da radim sad? Znam, sakrit ću ga negde, neće niko znati da sam ja. Neće niko. Tako stavno. Gde mi je telefon? Nema mi telefona. Neko mi je ukrao. Sigurno. Tu ti negdje u sobi, verovatno. Nije, nosila sam ga kod one fukse. Koga si bila? Nebitno je kod koga sam bila. Bitno je da ću sada zovem policiju, jer ni Hadi Furioglu ne sme niko da uzme telefon. Ej, čekaj, nemoj zvati policiju. Nećemo se da brukati. Može on da priča šta hoće. Ni Hadi Furioglu ne može niko da uzme telefon. Šta da radim? Zovem policiju. Zvala sam policiju. Zbog jebenog telefona si zvala policiju. Jesi ti normalno? Imamo toliko para na računu, možeš kupiti celu fabriku. Ne zanima me uopšte. Gde sam ja te noći bio? Ja tu devojku moram da nađem. Ako ne nađem, uhapsit će. Ej, izvini. Znaš možda gde živi ona prelepa devojka što igra u kafani kod Roxande? Možda i znam. Ne znam, nešto sam zaboravila. Možeš mi dati koji dinar i možda se setim. Jebote. Evo ti. Ideš prvi ćošak levo. A dalje ne mogu da se setim. Daj još para pa ti kažem. Bogoslaš. Ciganski. Nemo ti nas veš, sad ti kažem pa ti pobegnem. Pa ti ne dam pare, vrati. Još levo. Pa desno prvi ćošak. Mala kućica, stara. Naći ćeš. Već trbušna posačica. Samira su zove. Jeste Samira. Jako lepa devojka. Ja lepša nego ona, vid mene kak sam. Šta imaš? Doviđenja. Hvala. Joj, sigurno je policija. Joj, šta sada radi? Gde da se sakrije? Ne znam. Ljudi da se sakrije, Bože, gde da se sakrije? Joj, ne mogu. Joj. Sad ću pobeći. Pa i njega sam ukrala. Joj, njega sam ukrala. Joj, molim te Bože. Allah, molim te sveti, pomozi mi samo da firmam, pomozi samo da nije policija, samo da me ne odvedu, molim te samo da me ne odvedu. Molim te.